Na samom kraju predizborne kampanje u Šidu, kandidatkinja za odbornicu Skupštine opštine Šid, pokrajinsku i republičku poslanicu, Nataša Cvjetković, želela je još jednom da se obrati biračima i pozove ih da glasaju za koaliciju DS, LSV, SDS, Zeleni i LDP, koja na lokalu nosi naziv Vreme je za pristojne ljude i nalazi se pod rednim brojem 4. Evo, poslednji dan predizborne kampanje Socijaldemokratska stranka iskoristila da se i danas druži na štandu ovde u pijaci sa našim građanima i da im poručimo da mogu da računaju na nas i naravno da im poručimo da je 4 za pristojne ljude u Šidu, 8 je za bolju Vojvodinu i 7 je za bolju Srbiju. Glasajte za nas.